Danas, ljudi moji, igramo igricu koja se zove Amanda Story. Amanda the Adventure je crtani koji iz epizode u epizodu postaje sve strašniji i strašniji. Brzo baci like, a potom i subscribe ako znaš ko je Amanda. Idemo u video! Stigli smo kod našeg prijatelja Jakea u kuću, ljudi moji, to je naš prijatelj i danas ćemo svi moji drugari i on uživati, ljudi moji. Pogledajte koliko kuću ima čovjek, znači dao nam je zadatak sada malo da istražimo njegovu kuću, da vidimo da li nam se sviđa njegova kuća. Boga mi, meni se sviđa, udobna je jako i ja, evo ga crtež, to je slika Amanda the Adventure, to je ona. Ljudi moji, nadam se samo da nećemo gledati taj crtani film danas. Hajde da se igramo napolju, ljudi moji, pa dobro je, sve bolje nego gledati crtani od Amande. Evo nas na igralištu, ljudi moji, pa ovo izgleda fino, boga mi kakvu kućetinu ti imaš, čoveče, cijelo igralište imaš, daj futbol da igra, Marfika futbaler poznati bio. I, Marfika, da li će dati gol? Ne, lajk ako misliš da će Marfika dati upravo sada gol, brzo lajkuj, ja imam još 10 sekundi, ne mogu da uspem, jauj, kakav sam ja nubarski futbaler. Idemo, ljudi, u kuću sada da jedemo, tako je Jake odlučio, njegova kuća, njegova pravila. Evo, ovaj Lion hoće picu da jede, pa ja ne bi baš picu jeo, ja bi nešto drugo jeo, iskreno. Će da jedemo picu, ajmo da uzme Marfika jedno parče, to je to, evo ga parčence. Ma neću ni da jedem, sad nisam ni gladan, ali ne jede mi se pizza, iskreno da vam kažem. Jakeova mama nam kaže da moramo da idemo na spavanje, evo Jake se ljuti isto također, ne želi da ide na spavanje. Izgleda da je moli da odgledamo crtani film pre nego što krenemo na spavanje. Imamo 30 minuta da odgledamo crtani i to Amandu the Adventure. Ne mogu da verujem, nećemo valjda to gledati stvarno. Jake, da li si poludeo? Ovo se neće dobro završiti, verujte mi kad vam kažem na reč. Ne može da se seti gdje je stavio kasete za film, pa moramo mi njemu da nađemo kasetu. Ja ovdje ne mogu da je nađem. Možda je neko dole našao, mada niko nije, jao. Možda je ovamo, čoveče. Evo je, našao sam, ja sam našao kasetu, ljudi. To je to, imamo kasetu Amanda the Adventure. Pogledajte kolika kaseta, ovo neće biti dobro. I to je to, mislim da će sada krenuti tek show business ovdje sa Amandom. To je to, upravo sam stavio i to sam je ja našao. Pa to nije bilo dobro, bolje da je nisam našao zapravo, ali dobro. Vidite, bukvalno nas je teleportovalo u sam crtani film, ljudi moji, pogledajte, evo je Amanda, ovo je Vuli, ja mislim koliko znam. Moramo da nađemo povrće za baku. Evo, Vuli se žali i kaže da ne voli povrće, brate, ne volim ni ja, ali moram da ga jedem, to je zdravo. Pita nas Amanda da li možemo mi da nađemo povrće za baku. Ajoj, će da nas udare kola, moramo pažljivo da prolazimo preko kola. Će nas udare, da li ću proći, prolazim, dobro je. Sad moram drugu stranu da gledam. Idemo babi da tražimo laganu salaticu da spremi, bakice. To je to, ja mislim da prolazimo ovdje. Beži od mene, Amanda, plašim se tebe, pogledaj kako si ružna, brate. A Vuli mi se sviđa, Vuli je moj prijatelj, on je životinka kao ja. Moramo da nađemo 8 povrća, evo ja sam našao jednu šargarepica lagana. Također nisam i dalje pojeo picu, ljudi moji, ali neću da dam babi picu, to 100% neću. Evo našao sam i drugu šargarepu lagano i Amandi pomažemo, ne znam zašto. I kakav je ovo crtani što se uživim ja u crtani, ne razumem. To je to, evo javila nam je Amanda da smo našli svo povrće koje smo trebali. Sad trebamo da je vratimo i da joj damo babi to. Brate mili, ja se plašim i tebe, a kamoli tvoje babe. To je to, ljudi moji, prva epizoda je gotova. Ovo je bila samo prva epizoda, sada želimo da nađemo drugu epizodu ovoga. Evo ja sam već našao, ja slučajno našao i drugu epizodu, čoveče, pa ja ću da nas odvedem u smrt. Kako sam ja lud, evo našao sam Jake, nemoj da se ljutiš na mene, ali ja nalazim samo ove epizode. Kako da stavim? To je to, stavio sam upravo. Kreće druga epizoda Amande crtanog filma. Šta sad ima da nas čeka sve? Rekao nam je Vuli na trenutak, bežite dok možete, i upakovalo i prebacilo se na drugi skrin. Ljudi moji, Vuli nešto zna što mi ne znamo. Danas upoznajemo Amandinu baku i traži nam da nađemo mesaru, ljudi. Znači, Amanda nam traži da nađemo mesaru. Ovo neće biti dobro, znači Vuliju moramo verovati od samog početka, na savjetu je da bežimo, a svi znamo da Amanda sigurno nije dobar lik. To je to, evo, zahvaljuje nam se Amanda već što smo našli mesaru. Da vidimo kako izgleda mesar.
mesara i vidi ga, mesar kakav je, bože me sačuvaj, ovaj bi mi prerezao šape na 15 delovi. Kaže nam Amanda da mu kažemo šta želimo. Želimo meso, logično da želimo meso, u mesari smo čoveče. To je to, samo mu se ne približavam da me ne iseče s ovaj nož, brate. Pokupili smo meso, sada trebamo da dostavimo njenoj baki. Ovo neće biti dobro. To je to što se tiče epizode 2. Jakeova mama nam kaže da odgledamo samo još jednu epizodu i to je to. Posle treće epizode moramo na spavanje. Našao sam i treću epizodu, ljudi. Pa šta je ovo, samo ja tražim ove epizode, ali izgleda da je pre mene neko našao. Beži od mene, pre hoću da stavim epizodu, to je to, stavio sam. I treću epizodu, ajmo da vidimo šta se u trećoj epizodi ovog crtanog filma nalazi. Jao, šta je s očima? Hello everyone. Dobrodošli u treću epizodu. Amanda, šta ti se desilo s očima? Pita nas da li možemo da pogodimo šta ćemo danas raditi. Postala je đavo, ja sam vam rekao. Kaže nam Vuli da bežimo što pre možemo. Amanda, ako krene da nas juri, mi smo mrtvi, ljudi. Vuli nam je rekao da bežimo što pre možemo. Ja ne mogu da se popnem na ogradu, ljudi. Prilazi mi Amanda. Pogledajte kakva je, beži od mene. Beži od mene, nemoj mene samo da juriš, please. Ja sam dobar, Amanda, znači iskuliraj, brate. To je to, ovog će nabildovanog da uvati. Nemoj, molim te, samo nemoj njega da uvatiš. Nestala je. Ste vidjeli kako je nestala, ljudi moji? Samo se teleportovala odjednom i nestala je. Vuli nas zove ovamo da dođemo. A gde je Vuli nestao isto? Eno ga tamo, Vuli. Kaže nam da brzo dođemo ovamo i da krenemo sa njim da bežimo. Ovo neće biti dobro, ljudi. Moramo da uđemo dole u podrum. Kaže da bi tamo trebali da budemo bezbedni. Ok, ušli smo u podrum sada. Jao, Vuli, verujemo ti, šta ako sarađuješ sa Amandom? Mada ti si nas obavestio još ranije da treba da se pazimo Amande. Nadam se samo, Vuli, da nas ti nećeš zeznuti i da si ti dobar, da smo ovde safe, odnosno bezbedni od Amande. Ljudi, kako je došla samo, htjela da nas ubije sve i pobegla je, nestala. Jao, bre, Vuli, gde si nas pustio? Pogledajte, mi smo u pećinu neko otišli. Zašto nema Vulija i zašto se nije spustio sa nama? Ovo je neka zamka, definitivno. Uzet ćemo palicu za bejsbol, da ako u slučaju nešto se desi da možemo da se odbranimo i to je to. Kaže Jake, pogledajte, pećina, pa vidim pećinu, brate. Ali ne želim da ja ulazim unutra. Ovaj Roblox player kaže da možda je to izlaz, ljudi. Ja ne bi ulazio unutra, 100% ne bi ulazio. A ovi svi hoće da uđu. Ne, ulazimo u pećinu. Ovo nije dobro, ljudi. I gledajte, sad ovo imamo 2 puta, ljudi moji. Šta sada izabrati? Jake kaže da je jedna od njih zamka. Znači moramo izabrati pravu pećinu. Kako da znam? Jao, desno, levo. Idemo desno. Svi idu desno, idem ja desno. Da li sam uspio? Jao, okej, možda nije bezbedno, ali smo barem preživeli, ljudi moji. Super, obi, ne mogu da verujem. Došli smo da igramo obi. Moramo sada da se fokusiramo, ljudi. Ako pademo u ovu lavu, u ovoj pećini, mi smo mrtvi i nema nam nazad, ljudi moji. Ja ne vidim ništa ovde. Sklonite se od mene, ja idem, profesionalac sam u obiju, brate mili. Znači svi znate da sam Marfika profesionalac u obiju. Samo moramo lagano da se ne zeznemo. Ja volim ovaj obi, ali smo prešli lagano. Ostalo je naš 4 živo, ljudi moji. Stigli smo do kraja brže nego što je ovaj timer otkucao. Jake se nada da je ovo izlaz iz pećine i ja se nadam, ljudi moji, da je ovo izlaz, jer ne želim da se susretnem uopšte više sa Amandom. Please da je ovo izlaz, ljudi. Šta je ovo? Šta je ovo? Šta se desilo sa Amandom i zašto je ovo lika? Želi da mi ostanemo u ovom crtanom filmu zauvek, ljudi. Ovo neće izaći na dobro, brate mili. Ovo će biti definitivno velika tuča. Potrudit ću se da ostanete ovde zauvek. Ja ne želim ovde da ostajem ovaj ukleti crtani, samo... Beži, baca nešto. Pazi, molim te, prijatelju. Udaraj ovo, molim te. I pazi da te ne udari ova Amanda. Beži. Udaraj ove lanci. To je to, ako porušimo ove lanci će da polomimo njenu ovu platformu. I to je to, pašće u lavu direktno. Lomi, prijatelju moj. To je to, polomili smo jedan lanac. Ostalo još 3 da polomimo. Oni su uspeli isto takođe tamo da poruše jedan, ljudi moji. Ostalo je samo još 2 chaina ova da polomimo, odnosno lanca. Nemoj da me ubiješ samo, Amanda. Sada sam blizu da te uništim i da zauvek ugasimo tvoj crtani film, da nikad više ne snimaš za decu crtani. Gde je skočila? Šta se desilo? Lava se diže. O ne, ovo nisam očekivao, majke mi, nisam očekivao ovo. Jako smo blizu do pobede. Ostalo je samo još jedan lanac da joj porušimo. Nas 3 je živo. A vidi ga Jake, ali je tamo Blaze sam. Jake, pa dođi da nam pomogneš, ej. Jedan nam je umro, nabildovani lik je umro, ljudi moji. Ne mogu da verujem. Opet smo morali gore da se podignemo. Pogledajte, Amanda leti, bukvalno leti. Znači ona se digne, pošalje nam lavu. Opet lava! Ne, opet lava!
moram gore da se popnem, to je to. Moramo samo da sačekamo sada lava da nestane. Još samo par udaraca i porazili smo Amandu, ljudi moji. Još jedan udarac, to je to, poslednji udarac, polomili smo je. Da li će nam, to je to, pada u lavu, ljudi moji. Dere se, nej, pala je u lavu. Izvinjava nam se, pa kasno je za izvinjenje. Amanda, sada si gotova. Evo ga Vuli, šta on radi ovde? Kaže da zna izlaz odavde iz ove pećine. Treba nam definitivno izlaz. Da li mu verujemo, ljudi? Ja mislim da treba da mu verujemo. Ja ću mu verovati iskreno, ljudi moji. Ne želim da kažem da mu ne verujem. On je dobra ovčica, još je životinja kao i ja, tako da... Kaže good choice i ovaj smiley. Okej, možda smo pogrešili. Šalje nam neki teleport. Teleportuje nas negde, ljudi moji. Gde nas teleportuje čovek? Mislim životinjka, mislim ovca. Vuli, gde si nas teleportovao ovo? Dobro je izvuko nas iz crtanog filma. I evo je Jakeova mama, ljudi. Dobro je, mislim da smo sada na bezbednom. Mogu sad čak i picu da pojedem. To je to, mislim da smo preživeli ovu Amandu. Verujte mi, nemojte nikada gledati ovaj crtani. Jer ko zna šta može sve da vam se desi. To bi bilo to što se tiče ovog videa. Uspešno smo porazili Amandu The Adventure. Hvala što ste gledali ovaj video, bez da pogledajte prošli ako niste. A mi se vidimo u sledećem videu. Ćao!